A sljedeće nedelje širom naše zemlje biće obeležena nedelja borbe protiv distrofije. Sa kakvim sve izazovima i poteškoćama se susreću ljudi oboleli od ove bolesti, reći će nam Biljana Đorđević iz Udruženja distrofičara Niš. Biljana, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Mi se nekako viđamo jednom godišnje. Možda bi trebalo se viđamo češće. Uvek kada je najava nekog ovakvog događaja, odnosno obeležavanja nedelje ljudi koji su oboleli od distrofije, uvek se tada vidimo i pričamo o tome kako je za vas bila protekla godina, da li nešto treba menjati i šta to treba menjati? Pa uvek ima pomak. Znači, to je neki proces pristupačnosti tema ovogodišnje obeležavanja nedelje borbe protiv distrofije je inkluzivno obrazovanje u Srbiji i kako ostvariti pristupačnost za tu, da kažem, decu, osnovce, srednjoškolce, ali i one koji žele da ostvare, da se fakultetski obrazuju. Tako da je to neprekidan proces i sve to ide veoma sporo. A pretpostavljam da je to sad jedan od najvećih problema s obzirom da se ove godine obeležava nedelja upravo sa tim nazivom, odnosno da se borimo da to i osnovno i srednjoškolsko obrazovanje bude dostupno mladim ljudima koji su oboleli od distrofije. Tako je, mislim, ljudi koji se bore sa nekim problemom zdravstvenim, njihov kvalitet života ne zavisi samo od te bolesti, nego zavisi od društvene podrške, od pristupačnosti servisa podrške i celog društva. Znači, i tekako tu ima velike razlike da li će neko moći da ostvari usluge. Mislim, naš grad pruža neke usluge socijalne zaštite kao što su personalna asistencija, lični pratioci koji tekako u obrazovanju daju veliki doprinos osobama sa invaliditetom koji mogu da ostvare tu uslugu. Ali isto tako pristupačnost svih objekata, pre svega škola, ovde pričamo o obrazovanju, pre svega škola jer iz obrazovanja dalje stvara se konkurentnost za zapošljavanje. Tako da to obrazovanje danas u ovoj eri, da kažem, interneta i svega i tekako ima poslova koji se mogu raditi i od kuće i za koje nije potrebna fizička snaga, tako da tu otvara se jedno polje gde osobe s invaliditetom mogu naći svoje mesto. Biljana, rekli ste da ima pomaka. Pa ajde da se vratimo par godina unazad. U čemu to ima pomaka? Nema pomaka onoliko koliko bismo mi želeli. Znači, Udruženje distrofičara u Nišu postoji skoro 50 godina. Da se na svakih 5 godina po jedna škola, bilo koja, prilagodila danas, bi sve bilo u redu. Znači, prosto ono što je naše mišljenje je da treba napraviti neku strategiju pristupačnosti, da se na određen period prosto planira da se neka i neka, mislim da prosto pođe jedno dete u školu, završi je, ništa se ne promeni, pođe drugo, pođe treće. Znači da se napravi neki plan i mislimo da bi to puno značilo. Lično je pitanje, ali nekako moram da vas pitam. Zašto ste vi u Udruženju distrofičara, Biljana? Pa ja sam pre svega majka i sa svojim detetom, kada smo saznali za dijagnozu, mi smo prvo gde smo se obratili, to je Udruženje distrofičara. Moj sin je imao tada 3-4 godine i bio je na izgled zdravo dete. Ali obzirom da je mišićna distrofija vrlo teška bolest koja napada mišiće i prosto oduzima te pokrete, jako je važno dok su intelektualno, znači ta deca sasvim očuvana, tako da oni imaju prosto, njihove ambicije su vrlo velike i to treba propratiti i dati im šansu, a oni to i tekako umeju da vrate. Evo sada baš na tom centralnom održavanju, mislim, ove godine imamo čast da mi budemo domaćini svim udruženjima distrofičari Srbije kojih ima 15, očekujemo ih u ponedeljak u gradskoj kući u 14 sati i tu prosto pozvani su ti gradski najviši predstavnici, gradonačnica, zamenica gradonačnice, imamo podršku, znači, većnice za obrazovanje kao i školske uprave koja je tu
za ceo okrug zadužena, kao i naše udruženje. Oni bi trebalo da saslušaju sve vas, je li tako? Pa mi bismo malo skrenuli pažnju na dobre primjere, jer toliko stvarno imamo tih mladih ljudi koji su završili osnovne, zatim srednje. Mislim, verujte, do nedavno je bio uspeh završiti srednju školu. A sada je već se to pomera, tako da evo imamo momke koji su završili fakultete, koji upisuju. Još uvek su to i online i privatni fakulteti. Mislim, prosto su tu neke mogućnosti prihvatljivije. Ali, eto, malo napredujemo i sada, eto, da pokažemo da se može i da vredi i da smo stvarno zaslužili neku podršku. Rekli ste malo čas da će, da kažem, centralna tema u Gradskoj kući u ponedeljak biti prilagoditi obrazovne ustanove osobama sa distrofijom. Kako se vaš sin školovao? Kakvo je tada vreme bilo? Pa, moj sin je imao sreće, da kažem, ali ne bih to nazvala srećom. Više je udruženje distrofičara Niš uz podršku grada Niša uspelo da kažem, bude začetnik usluge ličnog pratioca. Tako da je on bio jedan od prvih petoro dece koje je još pri kraju osnovne škole dobilo tu uslugu, tako da je on, mislim, uspeo da završi srednju školu i velika stvar je što je imao pristupačan prevoz, to je kombi Palilule vozio tu. Sada također morala bi da to naglasim, trebalo bi, eto, očekujemo od grada neku povratnu informaciju kako će se rešiti pitanje prevoza, jer su prosto ti neki, taj kombi prevoz je, prestarali su ta vozila i prosto treba nabavljati nova da bi to ostvarilo svoj kontinuitet i za buduću decu. I šta je važno? Važno je eto ta podrška grada kroz uslugu ličnog pratioca, zatim personalne asistencije, podrška tog kombi prevoza, a isto tako uključenje u socijalni život. Mi kao udruženje mnogo radimo na tome i veliki partner nam je Ministarstvo za rad, boračke i socijalna pitanja, sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom. Oni nam i podržavaju ovu manifestaciju u okviru, to je neka zajednička kampanja Srbija bez barijera, inkluzivna Srbija. Ali to nije samo parola. Nama se i taj slogan nam je zajedno napred. Zašto zajedno napred? Jer svi ti učenici ne mogu ništa bez podrške njihovih drugova, bez podrške škole, nastavnika. Na kraju celog tog, da kažem, su svi ovi gradski oci. Ali pre svega, eto, navela bi jedan lep primer. Prvi put da je momak srednjoškolac koji je, evo sada je završio srednju školu, četvrtu godinu gimnazije, da je išao na absolventsku ekskurziju, absolventsku, ne absolventsku, nego kako se to zove, po završetku srednje škole. Maturska. Maturska, da, ali u Italiju. Znači, to je bilo 5, 6, 7 dana, ne znam koliko, ali eto, to je nešto što smo zagovarali godinama, što smo pre 5, 6, 7 godina u strategiju za podršku osobama sa invaliditetom ubacivali da je potrebno. Eto, sada se ostvarilo na mala vrata, još tu ima da se radi, ali je eto jedan korisnik kolica, jedna osoba sa distrofijom, znači bila je, ali pre svega zato što su učenici, naravno nastavnici su podržali, a onda se i te agencije našle autobus odgovarajući i prosto sve je našlo svoje mesto. Tako da eto, to nam je i cilj da pokažemo da se može i da je to u stvari ipak napred. Zašto samo jedna osoba? Kakva je, pričamo o mladiću koji je išao na matursku ekskurziju, rekli ste pritom i da je samo jedna osoba u udruženju kolicima. Pa, ne. Jedna osoba za koju znam da je bila na ekskurziji. Znači, verujte, moj sin nikada nije išao na ekskurziju, nijedno. Išao je sa 6 godina dok je još hodao.
kasnije nije. Znači, prosto to je iz više razloga, zato što autobusi imaju puno stepenica. Znači, nije tu da niko ne želi da pomogne, ali prosto kolica, on je prestao da hoda u trećem razredu osnovne. Znači, kada nemate gde da ubacite kolica, sada je ovaj autobus, kažem, bio onaj na dva sprata, pa je dole, ali opet bi se sklapala. Ima tu mesta da se to prilagodi, da se nađe bolji način, ali mogla su se sklopiti kolica i dečak je tu mogao, naravno, uz veliku podršku drugova i celokupnih i osoblja i svega autobusa, ali kažem, to je prvi momak koji je bio na jednoj tako višednevnoj ekskursiji. Uz pratnju roditelja, naravno, to se podrazumeva, ali je, eto, to moguće da kažem. Biljana, s obzirom da ste rekli da vaš sin ima ovu bolest, koliko je teška? Pa, teško, sve je u glavi, da vam kažem. Znači, kako se čovek nosi sa time. Uz veliku podršku mi smo to od njegovih saznali za dijagnozu sa 20 meseci. Znači, prosto kako se roditelji ponašaju, tako će se i dete ponašati. Tako da smo odlučili da mu budemo podrška, da učinimo sve što možemo. Tako, eto, od tuda ja i sekretar udruženja, odnosno mi kao cela porodica se trudimo da damo doprinos u radu udruženja da bi se eto nešto i mi uradili. Rekli ste da je potrebno pre svega pričati i pretpostavljam da će akcenat biti na to obrazovanje u ponedeljak, ali kada govorimo o fizičkim barijerama u gradu, jel postoje za osobe koje se kreću u kolicima? Da, naravno, znači ide to pomalo. Međutim, eto, naš Kej do samo Nišave ne može se prići. Znači, ima neke stvari koje itekako bi mogle da se tu doprinesu. Autobuska stajališta, autobusi su niskopodni, imaju rampe i to je stvarno veliki, veliki napredak. Mi svuda po gradu idemo autobusom. E sad, kod tih stajališta, znači, ima mesta za poboljšanje. Tako da tu, eto, s te strane bi svakako moglo. Ali škole, eto, najvažnije je da krenemo od toga. Mi smo udruženje koje obuhvata članove, to se radi sa retkim bolestima, i 15 opština sa juga Srbije. I baš ovih dana smo sarađivali sa školskom upravom u Nišu, koja je zadužena i za Pirot, gde imamo također nekoliko dece, koja, eto, jedan dečak sada treba da upiše srednju školu. I tu treba, iako su, treba dati neku podršku i dečak je inteligentan, radit će prijemni. Ali postavlja se pitanje, znači, da ipak njemu samo jedna škola odgovara, koja je pod jedan blizu, u koju može kad pada kiša da ode u Pirotu. Ne postoji također prevoz. Tako da neke stvari, koje ima lift, koje ima toalet, znači nema on mnogo da bira. E, naše je da radimo, znači, na tome da to vremenom ne može da bira. Znači, mora ići u tu jednu školu, a zato on ne sme da rizikuje da po broju bodova bude u nekoj drugoj školi. Eto, to su neki realni problemi, tako da, eto, mi u saradnji pokušavamo da malo olakšamo put roditeljima i deci, ali naravno imamo dobru stvarnu saradnju sa školskom upravom i sa našom gradskom, za društvene delatnosti, za obrazovanje, znači, tako da tu stalno uspevamo nešto da tu komuniciramo kako treba. A kada govorimo o broju članova, to vas pitam zato što je, da kažem, u poslednje vreme ekspanzija raznoraznih bolesti. Kakva je sada situacija sa distrofijom? Je li taj broj članova raste ili je tu negde? Pa mi imamo oko 120 članova i opet kažem, to su retke bolesti, što znači 5 na 10.000 osoba dobije tu bolest. Tako da imamo iz tih opština i opet smo centrala za sve te ljude koji u svom mestu nemaju nikog bliskog sa kojim bi podelili iskustva i eto nešto uspeli za sebe da poboljšaju kvalitet života. Tako da
Nije to ekspanzija, samo se prosto manje znalo. Znači, te bolesti su i ranije bile isto kao i danas, ali ta nekako medicina puno napreduje, više se zna i to je dobro. A također i internet je učinio dostupnim informacije o samim bolestima ljudima, tako da oni mogu i bolje i više da saznaju sami, a i da se povežu sa celim svetom. Tako da je, eto, to je dobra strana toga. Samo se više zna i više se priča. Inače, ranije su ljudi bili sami, a eto sada imamo šansu da pomognemo jedni drugima jer više znamo to. Jel su članovi u većini stariji ili deca? Kada se uopšte javlja ova bolest? Je li ima, da kažem, neko pravilo? Obično se javlja u ranom detinjstvu i, eto da kažem, pogađa decu i mlade. Mislim, može se neke oblici i otkriti kasnije, ali uglavnom ti ljudi obole od mišićne distrofije i sličnih neuromišićnih oboljenja postaju korisnici kolica, ortopedskih pomagala, aparata za disanje veoma rano, tako da im tu treba praktično od ranog detinjstva podrška, od vrtića, od tog doba. I tako da je tu i tekako sasvim je drugo kada osoba koja je već zrela dobije neki invaliditet, sasvim to drugačije shvata, a kad je to dete, onda ono prolazi kod ceo svoje sazrevanje pod tim pritiskom, tako da je tu i tekako važna podrška. Ja ne znam šta bih više da vas pitam, ali stvarno. Zatečena sam, htela sam u stvari da vas pitam za dete koje sam malo čas videla u jednom mediju, koji ima, jedno je iz Niša, je jedno je od petoro dece, čini mi se, u našoj zemlji, koje se bori sa nekom posebnom vrstom ove bolesti, jel tako, i prikupljuju se novčana sredstva za lečenje. Sada, koliko lečenje pomaže? Eto, hvala na tom pitanju. Šta da kažem, to je porodica jednog dečaka, znači jedan dečak iz Niša od tih pet. Ja poznajem svu tu decu lično i poznajem sve te porodice. Tako, to su deca koje su na izgled zdrava i moj sin u tim godinama bio, a to je ta Dišenova mišićna distrofija. To je jedan oblik koji je dosta progresivan. Tako da ja im stvarno želim svu sreću i evo poziv. Videla sam i iznos. Ne mogu da se setim, iznos je ogroman. Da, milion i po eura za svih pet dečaka da bi oni krenuli na dalje lečenje. Tu su velike nade se polažu to. Mi se, eto, verujemo da će uz pomoć svih dobrih ljudi se pomoći tim porodicama, a kasnije će, pretpostavljam se, u sve to uključiti i država, ali ajde da krenemo od tih pet dečaka i da uspemo da im to detinjstvo produžimo i da prikupimo, mislim, kažem, eto, ja lično pozivam, znači upišite broj 5 na 3091 za Danka, ali i za svih pet dečaka. Kažem, sve su to na izgled zdravi dečačići, ali prosto im treba im velika naša podrška da bi eto tako i ostalo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Ja sam nekako htjela da završim možda razgovor sa vama nekako lepše, ali mislim da je i ovo lepo. Eto, javit će se ljudi, pomoći će. 200 dinara je jedna kafa, a evo ono što mi možemo da uradimo jeste da pozovemo roditelje našeg sugrađanina, da budu naši gosti, da malo ispričamo tu njihovu priču, ne samo u studiju, nego i kroz neke naše emisije, kako bi eto svi dečaci, jer su oni Srbije, a svi smo mi naši, eto, otišli na to lečenje i kako bi bili sa svojim roditeljima. E, pa hvala vam na tome. Još jednom, eto, bih vas zamolila za broj 5 na 3091. To je fondacija Jedro, a to je simbolično da jedre ka nekom oporavku, ka nekom zdravlju. Hvala vam Biljana i vidimo se u ponedeljak, kada počinje nedelja obeležavanja borbe protiv mišićne